Dobrodošli na naš kanal. Danas pravimo plavi patliđan po grčkom receptu, ali naravno na naš jednostavan način. Za početak plavi patliđan dobro operemo. Zatim mu odstranimo vrh i sečemo ga uzdužno na pola. Rernu smo prethodno ugrejali na 200 stepeni. Patliđan stavljamo da se peče oko 20 minuta. Da je pečen značimo po tome što je omekšao i što se više ne lepi. Dok se on peče, pripremit ćemo naš poseban začin. Ovaj vlašac pljosnatog lista koji mirisom i ukusom spaja beli i crni luk iseckamo na sitne komade. Pečenom patliđanu lagano ogulimo i odstranimo koru. Zapratite naš kanal jer nam uskoro stižu novi, preukusni recepti, ali i zanimljivi izveštaji sa naših putovanja. Zatim ga posolimo, začinimo po ukusu i prelijemo sa malo kvalitetnog maslinovog ulja. Preko svega toga stavljamo bogat sloj grčke fete, a možete koristiti i bilo koji fini domaći sir. Na samom kraju sve postamo našim mirisnim vlašcem. I evo, naše današnje jelo je spremno. Brzo, jednostavno i neverovatno ukusno. Pravo uživanje u tanjiru. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Prijatno i živeli!